Ja ovako nisam izgledala ni na svom venčanju, blaženo. A šta je to? Šta je to? Od kada je ta fotografija? Pogledajte od kada je fotografija. Kakve veze ima od kada je, gospodine Ivanović? Iz obdaništa. Izvinite, sad šta se grlim? Ovo je iz obdaništa. Od kada je fotografija? Kad ste išli u predškolsko, slikali ste se tada. Zamislite, molim vas. Pa nije ovo fotografija iz onog perioda kada ste nosili minđušu, košnu jaknu i izlizane pantalone. Ovo je fotografija iz perioda kada ste se dobro nafatirali. Kada ste kupovali firme, kada ste ostavljali ljude bez posla, kada ste učestvovali u pljačkaškim privatizacijama, kada ste onako se dobro obogatili. Pa znate kako?